Pa ja otvaramo račun i sad ona kaže morate ostaviti 8 eura na račun. Mića dade 20, ona vraća kusur 12 eura, kaj Mića na piće. Kaj ona, prosim, ja kajem, šalio se. Kaj Mića, niče se šalio, kaj na piće, ja kajem, Bog tu vrte, zatvore. Ona kaže, sad ste to rekli, sad ću zvat policiju. Ja kajem, šalio se, nije, neće ostav. Kaj Mića, šta ti je jebote sunce, pa je slu toliko. Dragi moj, mi preko nisu prnjar, Bog tu bio. A, kas, mode, bože, jes.